Namaste. Zbog moje novonastale astralne uloge moram da znam više stvari nego što u stvari želim da znam, tako da sam u svemu tome pronašla nešto što me u stvari interesuje, a mislim da vas malo više interesuje nego mene, a to su tipovi, 7 osnovnih tipova reinkarnacija zemaljskih duša. I danas govorimo o trećoj reinkarnaciji. Ako niste pogledali 1 i 2, imate dole playlistu, pa pogledajte. Inače, treća reinkarnacija je nešto što možete mnogo da zamešate sa nečim što se učestalo govori i generalno i više bića nas kao planetu smatraju planetom spavača, odnosno to je uspavana reinkarnacija i nemojte to da pomešate sa spavačima u smislu 3D ljudi, u smislu ljudi koji nemaju dušu, oni svakako nemaju svest pa ne mogu, mislim nemaju taj tip svesti, manje više pa su svakako uspavani. Ovo se ne odnosi na to. Ovde se odnosi na to da duša ipak ima neki kvalitet koji ona mora da prenese u stvari ovde na planetu Zemlje. Ima neki razlog zbog čega ona ne može u potpunosti da ostane u astralu koliko joj treba, da se oporavi. I ova reinkarnacija nastaje uvek posle tragičnih događaja ili u momentu kada se prethodna reinkarnacija završila nasilno ili se završila prevremeno, što može da se desi. Ovo je karakteristično pogotovo u momentima kada je nasilna smrt na bilo koji način, uključujući i samoubistvo. Sada, postoji više razloga zbog čega duša uopšte mora primarno da ostane ovde, u stvari jedan mali deo duše se u stvari reinkarnira ovde. Ako govorimo o samoubistvima i ubistvima, pre svega život je lep, ne treba vam to. To je jako veliki problem i jako mnogo vremena treba da se zaista duša oporavi od toga, tako da vam nije palo na pamet. A ako se ipak to i desi, iz kog razloga, uglavnom je to ego koji je shvatio da će nešto se desi strašno duši, pa onda što naravno nije istina, pa je onda završio to. Ali u svakom slučaju, ako se tako nešto desi, može da se desi da duša ipak mora da se reinkarnira opet, da bi se proverilo da li je taj okidač ega zaista uticao. Nekad je zaista ego bio u pravu, možda se nešto dešava. U slučaju da se to dešava, onda mora galaktičko veće i svi ostali koji se bave planetom Zemljom da znaju o tome, tako da duša mora ipak u nekom momentu da ostane da bi osetili kroz njenu vibraciju da li zaista neka panika. Ovo je jako retko, ali se dešava. Opet dešava se možda da duša ima jaku energetiku, pa je povoljno da ona bude ovde na planeti Zemlje ili ima uticaj na još neke ljude, pa i dovoljno je bezbedna, pošto nekad duše koje su izvršile samoubistvo nisu bezbedne. Dovoljno je bezbedna da mogu da je puste opet dole, ali opet ne u punoj reinkarnaciji, ne u punom formi i onih 1% koliko duše uđe uopšte u naše energetsko telo, u naše i energetsko i fizičko telo. Od toga možda 0,1% te duše uđe u telo. I reinkarnacija se nastavlja, znači taj čovjek ima pun život, ali on nema nikakve veze sa duhovnim buđenjem, ne interesuje ga buđenje, ne interesuje ga ništa. Bukvalno je spavač, u bukvalnom smislu te reči. Ima neutralnu karmu, odnosno nema nikakav karmički zadatak. On uvek se reinkarnira u porodicama koje nemaju nikakve drame. Ono što bi nekad neko rekao, ti si rođen sa srebrnom kašikom u ustima. Bukvalno je to. Jednostavno oni egzistiraju, oni su tu, žive jedan fiksan, neispunjen život, mislim neispunjen u svakom smislu, bukvalno, znači jednostavno samo postoje, eto tako da kažem. Neću reći da zauzimaju mesto nužno, zato što verovatno ima razlog zbog čega su tu, oni imaju ipak neku vrstu rada koji je potreban za njih, ali ne toliko da se vidi da su oni tu.
kao što sam rekla, moguće je neko istraživanje, moguće je da kanališu energije, pa je potrebno. I primjer za to su ljudi koji nikad nisu napustili svoje rodno mesto ili nisu išli mnogo daleko od rodnog mesta, nikad nisu išli van države, nikad nisu išli ako žive, na primjer, u unutrašnjosti mesta, jako daleko od glavnog grada, nikad nisu došli do tog glavnog grada. To su ljudi koji preferiraju da budu u nekoj sporoj, znači sve će sutra, sve je jednostavno, sve je, ako mogu to nekome drugom da delegiraju, da uradi za njih, oni će to uraditi. Znači imaju jedan lagan, ja bih rekla i dosadan, ali lagan život. Ne onaj lagan i dosadan život o kome ja govorim stalno, zato što ja u tom momentu kažem da vam ne treba drama u životu koja je uzrokovana emocijama, ali ovo je zaista veći nivo ispraznog života u stvari, koji nema drame, nema traume, naravno da nema traume, kažem, uvek se reinkarnira u mesto, porodicu i državu u kojoj ne postoje drame, u kojoj se ništa ne dešava, svaki dan je isti i stalno je, znači ima svoju rutinu, jednostavno je naviko na život koji je toliko spor da kad bi usporio još malo, verovatno bi krenuo unazad. To je karakteristika. Ja ovo sve pričam da shvatite, ali ja mislim da nema mnogo porodice na Balkanu, pošto je Balkan mesto koje je trusno, koje su u ovoj reinkarnaciji, pa ne znam koliko vam je ovo blisko, koliko možete to da zamislite, da neko ima takav život. U svakom slučaju, tri karakteristike ove reinkarnacije, da sve što se dešava, svaka konekcija, svaka veza, sve dolazi lagano i dolazi vrlo jednostavno i vrlo su površne te veze i uključujući partnerske veze i veze sa prijateljima, sve je to površno, sve je to tek se nešto desilo. Uvek odlazite na ista mesta, uvek ste privučeni istim partnerima. Uglavnom, to su ljudi koji, ako govorimo već o partnerskoj vezi, znači to su ljudi koji u prvu ljubav koja im se ikada desila u životu ostanu sa njom do kraja života. Znači to su oni ljudi koji biraju svog partnera još u osnovnoj školi ili čak i pre. Tako da jednostavno ne menja se ništa u tome. Jedan partner apsolutno za sve, pa kakva god veza bila, bez obzira na to da li je lepa, da li nije lepa veza, oni jednostavno ostaju u tome po svaku cenu. Sledeća stvar je manjak karmičkih lekcija, kao što sam rekla, možda bi ta prva ljubav bila karmička lekcija, ali nije, nego je jednostavno partner koji podržava taj netok u stvari života. I oni su stalno u vremenskoj liniji u kojoj se ništa ne dešava. Za njih vreme stoji jednostavno, jako prolazi za sve druge, ali jednostavno to znam ja sprem onoga kad prevodim duše, da takve duše kada izađu iz tela tek tad shvate da su bili u reinkarnaciji uopšte. I to je mnogo češće što mislite, ovakve duše. I apsolutno nemate nikakav osjećaj za misiju. Ne znate šta znači ta reč. Ovde kada govorim, pogotovo i na ovom kanalu i sa ljudima koji radim, to su ljudi koji imaju užasno jak osjećaj svoje misije. I prva rečenica, obično kada meni ljudi dođu, šta je moja životna misija? Ovi ne znaju šta to zna, mislim ovi. Možda vi ne znate šta to znači. Mislim sigurno da bi bili na ovom kanalu da ne tražite svoju misiju, ali moguće da neko od vas ili neko od vaše rodbine uopšte nema nikakvu misiju. Znači, to je čovek koje kad bi ga pitali, verovatno su ga i pitali, kad je bio mlađi, šta bi hteo da budeš kad porasteš, kad učiteljica pita šta hoćeš da budeš kad porasteš. On nema odgovor, nema nikakvu ambiciju, znači to su ljudi bez ambicije, u stvari. Tako da, ako ste u ovome, super, drago mi je da ima takvih ljudi ovde. A ako vas interesuje još, sutra ću postaviti novi video i imate prethodna 2 u listi dole. Tako da, sad nam.